Hvala puno World of Warshipsu na sponzorisanju ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate i ratujete velikim istorijskim brodovima. Možete da igrate sa svojim prijateljima i možete također da igrate u timovima. Postoje brutalne mape i preko 200 brodova. Registrujte se putem linka u opisu ovog videa da bi dobili specijalni paket koji košta 25 eura. U tom paketu dobijate 200 dabluna, 2 prejaka broda, 20 vatrenih kamuflaža, 2,5 milijuna kredita, 7 dana premium akaunta i vrijedi samo za one koji se registruju prvi put. Registrujte se i isprobajte ovu jako dobru igricu i usput ćete da dobijete jako dobar specijalan paket. Tako da šta čekaš, buraz moj, link ti je dole u deskripciji, skini i probaj. World of Warships. Braćo moja, dobrodošli svi u novi video Minecrafta, jel tako, jeste svi ovo jedva čekali, pa normalno da se čekali. Uglavnom, odmah na početku ostavite jedan ogroman like. Znači, buraz moj, na ovom klipu želim da vidim 20.000 lajkova, a sa nama je niko drugi danas tu nego konj Impe. Halo, gdje si mi daleko? Konju jedan, ja sam tu Impuša, kakav konj? Pa ti si Impuša, konj Impe, konj to je isto. Znači, burazaru moj, de mi reci, a i ljudima reci, šta mi to danas radimo? Eto, de fino reci. Danas ćemo da igramo Minecraft. Šta to pišeš po četvrtu daletu? Molim, šta igramo, šta, nisam te čuo. Detran u Minecraftu koji je prošli put. Pa to, buraz moj, pošto ste prvu epizodu prebrutalno podržali i svi ste pisali da želite drugu, e pa vrijeme je za drugu epizodu Minecraft Detrana. Međutim, ovaj put je logično šta mapa druga. E sad, Impe, gdje je ta mapa? Kakva je mapa? Evo, pogledaj, ovo će biti jedna jako zanimljiva mapa. Zato da što ne vrijeme je šta? Da mi krenemo. Pa vrijeme je da krenemo, ljudi moji. Jo, Impe, evo me, buraz moj, evo nas, tu smo, tu smo. Sam buraz, spreman sam, ajde, okej, za 3, 2, 1, dobro, ajde, dobro, imaš, nismo rekli ljudima, isto je pravilo koje je u prošli put, imaš tako je, jedan život da pređeš ovo, tako da ukoliko ne uspijem, znači gotovo, buraz moj, izgubio sam, e sad Impe, bravo, zašto si ovo aktivirao, ali tačno ne znaš. Peder, nećeš da kreneš, kurš, nisam peder, budaletno, jedan nije ni počelo kako treba, nisam te mogo ni trznut, evo, op. Aha, šta se ovdje dešava? Možeš ti to, vjerujem. Pa mislim da kontam, buraz moj. Skontat ćeš ti. Bravo, majmune, znači ljudi moji, da li ste vidjeli ovo, znači halo, ovo zapravo gura, ne daj Bože da sam bio ovdje, pao već, znači gorio bi u 16. E sad, dobro, šta je ovo, Impe? Ne, jedi govna, nego moraš tu ući u taj centar. Vjerujem, moraš tu ući da bi ovo proradilo. Boga ti, moram u centaru. Jo, Impe, šta je ovo, Impe? Nemoj, ako, alo, ako me ubije, ubiću Boga u tebi. Neki creeper je tu. Neki creeper je tu, dobro, on je poginuo, znači dobar. Šta sad? Tu se voda stvori, valjda. Voda? I šta, ako me uhvati voda, to je to, jel? Op! Slobodno ti dobro, možeš plivat, Šone, možeš plivat. Mogu, gdje da plivam, budaletno, jedna ovdje nema nigdje vodi. Ma nema nigdje vodi. Ima, vidjet ćeš, samo ti uđi. Čekaj, Impe, halo. Molim. A što je ono tamo, onaj lik neki? Ne, Impe, ne, buraz, eto, ubi me. Mene si mislio. Nemoj, molim te, Impe, ubit ću brašno u tebi, znači zapalio sam me. Ljudi moji, gotov sam, znači šta da se radi. Halo, buraz, halo, gdje si Impe, nestao konju? Budaletno, ljudi moji. Sam ti startuj. Nemoj da ja startujem, ne. Ja, vidi gdje se zastekalo govno. Ljudi moji, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, zato što runda broj 2 počinje sad. Okej, znači ajmo Impe burazeru, ajde. Op, ajde pederčino. Oho, ovo je zadlaku je bilo, nema šta, ali, bože moj. Pa dobro, buraz moj, sad, koja sreća, znači koja sreća da te ovi zidovi nisu gurnuli. Op, jesam krenuo. Malo je falo, stvarno mislio sam da te dozne. Dobro, buraz moj, ništa ti ne skira, ja tebe već ovdje čekam. E, ovdje je što ne poginuo, a sad ćeš i ti. A tu znači ti poginuo. Znači sad ćeš i ti, Impe, ali ti šupak ispo, buraz moj. Što?
Pa, ja sad mogu čekat ovdje do Zori da... Ne, Impe. Ja sam, ovdje sam ga pustio, ljudi. Ali jeste vidjeli kako sam malo sam namjerno kasnio. Neka. Sad ću ja tebe uhvatiti ovdje, ajde. Aj, mogu mi šta će se ovdje ispaliti. Evo odmah da ti kažem, 30 ispalj. Jo, pa što se vratio konju jedan, što se vratio? Eto strijela jedna. Mrš konjino jedna. Znači, ništa s tim ne skiraj. Ja ću onda padnem, Šone, vjerujte i meni. Ajde, eh. Au, buraz moj, da vidim, a joj, Impe, ovdje nestaju blokovi. Aj! Pa mislio sam da ćeš zaleti reko sve, da ćeš odjednom da prijeđeš, ja sam konj. Ja sam konj, i zeleni nestaje. E, ovdje ljudi moji, vidite, vi već piše, znači kakav je treb, znači ne, od tebe hljeba. Od tebe hljeba, Nima. Da vidimo, aha, ne. Ajde, ajde, Nima. Ajde, ajde. Sad! Ajde, ajde, ništa, nema sad. Nema sad, ajde, ajde. Šta sam ovdje da radim? Čekaj, baš me zanim, ovdje ću isto vjerojatno neki kavez da se stoji. Ma neće, ajde, ajde. Probaj. Šta je ono tamo, Šone, ono tamo, vidi, alo. Jo, šta je, aha. Ajde tamo nešto ima. Aj joj. Impe. Dobro. O, Envil. Dobro, Envil bi bio, znači, ali šta da se radi. E, Impe, gotov si tu. Tu si gotov, znači, nema te ravnog. Ja ću tebe da čekam do zori. Ajde, čekaj me, evo, sad, hop. Joj, Bože, pa što ovako pada postepeno? Dobro je što ovako pada, mogo sam da preživim. Joj, ma mogo sam te ubiti do sad lagan. Ne! To je to, ljudi, hashtag Šone Pro. Trebao samo stati ovakvi! Hashtag Šone Pro. Impe, ponovo smo tu, brate moj, znači... Ništa me ne čeka, odmah, dođu vam, alo. Gdje, oću, ajde, e, buraz, sam polako, Impe. Ne! Impe, buraz. Samo lagano, ljudi, ne uhvatio sam ga na caku, znači gotovi. Opa. Sad ću vidio ovo, molim te, ja ne mogu da te stignem, Šone, vidite te sad. Odlično sam ovo uradio, hashtag Šone Pro, ide sutra na komentar. Pa ne znam gdje ti je brzina, ajde im padine, aktiviraj ovo čudo. Neću, sad ću te čekat do zore, ako mi nećeš. Joj, do zore. Ništa, imam caku. Impe, imam caku, burazno. Ajde. Joj bože, Impe. Hajde. Eto, bravo, legendo. I, ali da znaš da mi je malo falo da skočim. A ovdje sam te pustio, ništa se ti... I jao, ljudi moji. I jao, gdje si? I već tu, dobro. E, ovo ti je lagano, bukvalno možeš dopola doći, ono nećeš propasti. Evo mene, tu sam ja već. Evo, stani tu na drugi blok, vjeruj mi. Evo stojim. Ma na drugi. Evo na drugom sam. Ma uđi unutra. Nema potrebe. Jel te ne smiješ, pico korunja, a? Ko ne smije? Hej, buda, let. Ne smiješ ti. Hej, evo, jesam došao do drugu. Eto, vidiš, treba godina da padne, ja ti ne smiješ. Ma, bravo, hashtag Šone Pro. Hashtag Šone Pro, mrš konju jedan. E, sad Impe, jesi ti ovdje poginu? Ovdje sam napao. Jo, ljudi moji, znači, koja ovdje mogla da bude caka, Impe? Šone. Šta je, brat? Šone. Ne. Šta je? Jel se malo usro, a? Pa, a što šupak, što nisi aktivirao? I jao, Impe, nemoj to, buraz moj. Zato što sam ovako htio da te ubijem. Impe, nemoj, ne! Uj! Ovo je bilo za dlaku, šuti, ma nijem ništa skinulo, bro. Machine gun, ajoj. Kako, ču machine gun. Teško tebi sad. Ču machine gun. Oj, dobar, o, to znači Impe. Sekunda. O, Impe, buraz moj, ne znam šta ti je rekao. Ovdje nema spasa, opet nema spasa, meni je stvarno žao. Kome nema spasa? Meni je stvarno žao. Kome nema spasa? Ako nećeš, ne moraš, ja ovo aktivirat neću. Dok ti ne uđeš, ja ovo aktivirat neću. Što nećeš? Neću. Ej, ali vidi neka tam vrata, buraz. Aha, vidim. Ljudi moji, moramo ga ovdje na caku uhvatit, to je to. Ovo je sekunda. Joj, pobjegao sam od boba, znači zadlak. To je to, dobar. Šta je sad ovo, Impe? Šta je sad ovo? Ništa ovo, nema ovdje nikakvi problem. Viš da nema nigdje onih kao onih stvari. Pa vidim i ja, tog se i bojim. Jao, kako bi planuo, znači kako bi planuo, buraz. E, slušaj me, Šone, sad ovako. Ja, slušam. Hajde, reci. Šta je? Gdje se vrat sam da vidiš nešto, vrat se. Eh, ovako sad mi je... Marš, majmune jedan! Pa ja sam konj, eto. Jo, ljudi moji, kako me ubi konj, znači kako me ubi konj, ja ne mogu da vjerujem, pa i ja sam, pa ja sam veća budala već tibala, pa što sam povjerovao? Pa ja trebao da biraš prava vrata. Halo, ali nisam čitao šta je pisalo tamo, jajde rako na pamiću da prijeđem, okej, ovdje ti je malo falo da umriješ, e sad te tu čekam, sad, dobro. Budalo jedna, budala sta, dobro, budalo, vidjet ćemo mi, znači gotov je ovdje, ljudi moji gini, ja vam kažem. Okej, bravo im padine. E, ali ovo je najteža stvar.
Jest najteža, gotov. Gotov si, ljudi moji, hvala svima, znači Šone doktor, osvetio se sad pa sad. Ajde, molim te! Ne može, nema, druže, džaba, trudiš se. Vidi, molim te, vidi, neću da se... Ma trudiš se, ali... Pipe! Kako živo sto? Pola srca! Ja ne mogu vjerovat, da li je ovo u redu, ljudi moji, samo vi objasnite. Znači, Impe... Šta je bilo? Pa stani, jel ti stvarno misliš da sam tolika budaletna da te neću čekat da dođeš do sredini pa da te fino ubijem ko čovjek, ajde, možeš ti to. Ajde, buraz moj, može, halo, možeš, gotovo. Ja, jesi pizda korunja. Ljudi moji, ponovo je Šone brat uspio da dođe do vrata, međutim, prošli put me ovaj ovdje majmun zeznu, ali ovaj put me neće zeznu, znači Impe, halo, jes prošli put ono vrata bila desna lažna, jel tako? E sad će da budu lijeva, tako da ja idem na desnu, to je to lagano, lagano. Lagano, buraz moj, hvala ti. Uuu, gromovi, ovdje ljudi moji pucaju, šta je ovo Impe? Šta je ovo? Šta je? Ma prelazi, ništa. Šta je? Joj, opet ono gura, garan piston i ovo ono, opa. Dobar, idemo ovdje, malo ove cake, malo ove. Uj! To legendo, hashtag Šone pro. Znači, pa dobro, mislim, džaba si ti mislio šta god da si mislio. Šta je ovo? Ovo je glupost, ja bi preporučio odmah da prođeš. Što je glupost? Ne, pa da ti aktiviraš. Pa neće, evo, prođi. Dobro, evo, prošao. Ovdje se voda aktiviraš, a ne vidiš. I bukvalno čekamo 2 minute da se ti ugušiš. Jaj, buraz moj, tačno je glupost, ali Šone prošao, ljudi moji. O, Impe, TNT je čak do ovdje mi skinuo, mislim, ono, me udario, razumiješ? Pa nijem ništa skinuo, pošto sam se odmah regenerisao, Impe. Kad sam te tu promačio, ja ne udarim. Šta je sad ovo, Impe? Ovo je neki labirint. Ima li tu neka za... Nema ovdje nikakve zamke, Šone. Nego, šta je, lažiš. Slobodno kreni. Lažiš, gdje pritisni pa ću krenit, ajde. Uj, konjino jedna kako bi me ubio. Nema nikakve zamke. Imaš vremena da prođeš. Imam, malo sutra, ne vezi. Znači, ljudi moji, šta da vam pričam, Impe ispog konj što je uopšte aktivirao, šta je? Meni je stvarno žao, pa ja ću moći opet da aktiviram, čim ti kreneš. Nemoj zajebavati. Neću, ostajem, ja mislim 10 sekundi, tako da za 10 sekundi moraš da pređeš ovo. Šuti. Hajde, molim te, aktiviraj se. Šta je ovo, neki labirint, ne. Ne, labirint. Labirint. Nemoj, Impe. 3. Jedan! Impe! Jesi uspio? Jesi to aktivirao? Nisam uspio. Ne mogu još, žuto i dalje. Tu! Uspio! To, ljudi moji! Prešao Šone legenda, znači šta da vam pričam? Marš majmune jedan, znači bratine moje, šta da vam pričam? Najjačiji sam u ovoj igrici, definitivno. Ništa braćo moja, pošto sam pobjedio, mi ćemo sad ovdje da odjavimo ovaj video. Iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro, poj!